ja sam Crazy K Gaming, danas se nalazimo na najnovijem serveru koji se zove Minecraft Srbija. Tako je ljudi, znači Minecraft Srbija je pre postojao, tada nisam bio owner tog servera, ali sada se server vratio. Ja i Džigi smo, Džigi je bio zadužen za najveći deo, ali otvorili smo novi server koji se zove Minecraft Srbija, znači ima raznih novih igara, tipa ono, evo sad ću na brzaka da vam pokažem. Znači imate Factions, OP, PvP, Sky, PvP, Prison je trenutno offline, trebamo završimo još neke dodatke, plugine i tako to. Imamo 1 na 1 i 2 u 2 i imamo vanilu. Vanilicu treba se namesti, znači morat ćete da platite da bi igrali vanilu, ali za neke youtubere će to biti i besplatno. Tako da hajde, idemo mi malo da se PvP-amo da vidite kako to izgleda. Ja mislim da je ovo prvi server ne na Balkanu, u Srbiji koji ima 1v1. I da sam srećan zbog toga. Evo kao što vidite, ovako izgledaju arene. Ima još par ovakvih arena, znači baš su super, gradio ih je admin ovog servera. Sajde da se slikamo prvo, ajde. Dođi se slikamo, ej. Dođi. Tako. Pošto ima još uvijek bugova, znači ipak je server i dalje nov, tako da pokušavamo sve bugove da fiksiramo što je pre moguće. Tako da ja se izvinjavam ako nađete neke bugove. Ja, izgubio sam, sad čekamo da nas ubaci. Nice, šta radi ovi ovdje bre? Ok, znači rekao sam, znači ima par glitchova, kako to već da kažem. No, ne znam šta mi ne mogu se PvP-am, čoveče. Ok, znači kao što vam nisam pokazao, znači sada nismo dodali 2v2, te treba još arene da se naprave, malo veće naravno, znači, a samo imate 1v1, znači mislim da je sad sasvim dovoljno, znači imate Classic i OP. Znači sad ću vam pokažem kako izgleda OP, samo da se ubaci u neku arenu. Ajde bre! Evo ga! Ako igramo protiv Igor Džigija, znači Džigi, tako se zove stoner server, ne znam da dalje pokušam da ga iskopira ili moj to isto nadimak. Sad ćete vidiš! Znači ovdje imate 3 gepla i moja taktika, tačnije taktika koju bi trebalo svi da koristite, znači morate sačekati da vam pojede prvi gepl. I kada vam pojede prvi gepl, samo pobegnete od njega, da mu taj gepl istekne i onda isto krenete da ga udarate kao da nije imao gepl. I onda ćete tako na kraju imati više gepela od njega i moćete da pobedite. Ajde, nemojte, ajde da se slikam, ajde brzo. Daćemo armor i da se odaljim malo. Ajde, idemo se, ajde. Tiđi vam! Ne znam šta mi je ljudi, hladno mi je, znači ne znam gde sam, šta mi je. Ovo ne znam ni šta pričam, čovječe. Znači kao što vidite, ovo je super taktika, znači on je sad pojeo 2 gepla, ja i dalje imam, znači njemu ostao još 1 gepl, ja i dalje imam 3. Tako da ja ću sad pojesti ovo i kad gubijem, znači kad krenem da ga udaram, on će biti prinuđen da pojede tu posljednju jabuku, a ja ću imati još 2, tako da to je sigurna pobjeda za vas. Samo ono ako ga ne izvinjate na ukenja, pa napravimo kombo i ubije vas. Ali šanse su veoma male da se to tako nešto desi. Možda kad bi pokušao da ga paukom mrežu. Ajde bre. Ajde. To, evo kao što vidite, sad pojeo posljednju jabuku i to je to, znači imam još 2 jabuke. Joj, onda sam pokušao da... Ja zaboravio da nemam fishing rod, dodao sam. Krenuo da... Ma nema šta. Znači evo, udarit ću ga dok mi ne ostane 3 srca, onda ću ja pojesti moj gepl i onda gotovo, onda nema šanse već. Evo vrijeme da pojedem ja moj gepl. I sad je gotovo, znači sad nema gdje... Dođi se dvom! Evo sad je već krenuo da sad je već oslabio. Ja sam ostao bez ruke ljudi, ne znam šta mi. Ajde ne, pomaže ti block hit. I ovo mi se sviđa kako sam komboje napravio. Daj molim te umri, boli me ruka brate. Yes, ljudi, nosićem ruku. Igramo protiv igramo protiv majmuna koji je napravio haos. Ok, vidite kako gađam bolom. Ne, on će samo napraviti haos, jel? Šta da radim? Ok, sad ću ja
A, klin se klinom izbija. Sad ću ja napravim haos. Ne beži. Ne, ja zborio da nema gepo. Dođi se vam. Jo, dakle sam ga pogodio. Ne! Okej, sad ću ja da im pokažem svima, znači sad igram OP, PvP, a što je ovo? Ajde. Čekaj, ajde slik, ajde, sliki brzo. Ne pokušavaj da izađeš odatle, alo. Ej bre. Ljudi, boli me ruka. Ajde sad. Ma nema, sad si gotov. Sve za pobjedu. Ljudi, ne znam šta mi je. Počeo sam da neke čudne zvukove pravim. Samo zato što me boli ruka. Kad mogu da pokažem sad moju ruku, čovječe, udaram 200 na sad, ne znam šta mi je. Jo, ljudi, pobedio sam. Okej. Ovdje još jedan put, ljudi. Ja stvarno nemam snage. Available, kako se već kaže. Okej, evo nas. Idemo klasik protiv nekog lika. Hoćeš i ti sliku? Ne možeš slika sad. Pobjeda! Dobre. Pobedio sam, ljudi. I dosta više. Dosta je bilo. Ajde slikam s ovim likom. Pošto mu je rođendan. Bre, stanite ljudi, pa rođendan mu, nemojte da ste takvi. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode 1 na Minecraft Srbija ili ti mom serveru ili kako to već hoćete nazovete. Obavezno posjetite ovi server, znači zaista mi je bilo drago ja bi zaista volio da ono kad uđem na 1 na 1 da vas ima dosta. Naravno uskoro pravimo i promo za server, tako da ukoliko imate malo više subscribera, moćete da ga uploadete i dobit ćete neki super rank. I da, to je bilo to, mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!